Znači, prvo mesto ovde na raftingu, mada nije takmičarsko karaktera, ali kakav je utisak? Pa super, ja sam samo malo brzo sad pred cilj, inače ovako sam uživao tamo, čekao sam. Kakva je voda? Pa super je. Ti si prvi put sada na raftingu na Nišavi ili si već bio? Prvi put sam. Ovako, nikad nisam išao.